Veliki pozdrav, dragi naši gledaoci. U skladu sa vremenskim prilikama, odnosno s proljećem, pripremila sam vam za danas ovu jednu vitaminsku, odnosno proteinsku obrok salatu, koja se sprema jako brzo, može da zamijeni kompletan obrok i odlična je stvar ako vam iznenada dođu gosti. Onako, vrlo je interesantna, puno je nekih tirašti i boja i dekorativno izgleda na stolu. Pored toga što je dekorativna, vrlo je i ukusna. Naime, radi se o salati čiji su sastojci. Znači, uzmete ovako 4 kuvana jaja, skuvate jedno peto da imate poslije, da vidite, možda će vam trebati malo za okrašavanje. Uzmete mladog sira, ali ovog u kriškama mladog sira, može i feta, ali feta je onako dosta slana. Doduše, neko možda i voli slanije, ja baš nešto ne volim. Znači, neki mladi sir u kriškama, piletinu skuvate, sitno isjeckate, znači bijelo pileće meso nam treba i vodite računa kad budete kuvali meso da ga kuvate u slanoj vodi. Vjerovatno jako puno žena i zna za taj fazon. Ja nisam znala, naučila sam to sve onako sama na sebi, jel nešto slano ili nije slano. Uglavnom, mnogo je ljepše i lakše ako je kuvano u slanoj vodi da bude ukusnije. Treba nam paradajz, zelena salata i uzmete, možete kupiti i rukoli. Ja sam pripremila ovdje i masline, crne masline, možete i zelene, ali crne su ljepše jer, eto, opet kažem, lijepo je kad ima tako puno nekih i boja različitih na stolu. Pa evo da vam pokažem kako to možemo da sve pripremimo. Ja sam ovdje već isjeckala jedan paradajz, znači uzmete jedno 6-7 ovih paradajčića, pošto je manji. Ne znam kako drugima, ali eto, meni je jako važno da, ako nešto je ukusno, ali da lijepo izgleda. Ovaj šeri paradajz je možda malo skuplji, ali je ljepši. Lijepo izgledaju tanjuru i lakše se priprema 4 poteza i paradajz isjecka. Gotovo. Nije loše kad su u kuhnji ovako sve to pripremi. Ja nisam imala, pravda vam kažem, vremena da ovo sve baš pripremim. Ostaje paradajz da ga isjeckamo, ali sad ćemo mi to za čas. Ovu salatu mogu da pripreme i djevojčice, da iznenade malo svoje roditelje kad dolaze iz posla. Je vrlo jednostavno, nema ništa, sad kuvala sam ove piletne jaja, sve je spremno. Pa da malo obraduju, na primjer, tatu i mamu kad dođu iz posla, svima je drago kad ima nešto da se jede, kad se dođe kući. E, tako. Aj, stavit ćemo ova dva paradajza da ne ostaju ovdje. Sad kad dođete na pijacu, nema što nema, pijaca se sva zeleni. Sve nam je stiglo i onako, stvarno, oni koji vode računa o ishrani, oni koji hoće malo da povode računa o ishrani, da skinu koji kilogram, sad je pravo vrijeme za to. Proljeće je pravo vrijeme za skidanje kilograma. Znači, stavili smo tu ovaj paradajz, možete dodamo jaja. Tako, stavit ćemo sir. Ja sam ovo jela par dana i tako mi se dopalo. Pa reko, hajde da ovo podijelim s vama. Dobro. E, trebali smo malo možda i ovu rukolcu isjeckat. Ja baš nisam je isjeckala. Ali evo sad ćemo vidjeti kako će to izgledati kad se sve pomiješa. Masline ćemo staviti na kraju. Malo ćemo da ih ukrasimo u salatu sa maslinama. Malo se prosulo, ne veze. Tako. Ili kako je ovo dobro. Ne znam kako vama, ali meni je ovo tako ukusno i predobro izgleda. Ja volim kad ima puno i boja. Negdje sam pročitala, ako u obroku dominira dosta boja, da je obrok sve zdraviji. Pa je tako i ja trudim se da sebi i svojim ukućanima na sto stavim uvijek što više boja. Možda to vama zvuči smiješno, ali meni nije. E, dobro. Uzmite malo soli. Više puta sam naglasila da ne bilo loše da koristite himalajsku sol. Imate krupnu, mljevenu i ovu sitnu. Pa šta ko voli, nek izvoli. Vjerujte, jako je mala razlika u cijenu odnosno na onu drugu bijelu sol. Ako je već zdravija, zašto da ne uzeti? Možete uzeti ovako malo maslinovog ulja. I ja bih stavila ovdje, malo pripremila sam, znači, limuna. Opet to sve malce promiješamo. Dobro, vama jedan tanjer ćemo to fino staviti.
Čekamo evo jaje, što ćemo koristiti za ukras. Tako, polako. Dobro. Vamo smo pripremili jednu zdjelcu. Uzmete zdjelcu ovako jednu posudu, znači obložite zelenom salatom da bude ljepše. Mislim, ne morate vi to oblagati, ali eto. Zašto da ne bude ljepše kad može? Ako imamo sve uslove da napravimo da nam bude fino. Tako to lijepo stavimo. Stavimo kojovu maslinu. Obratite pažnju da vam masline budu bez košpice. Lakše se jedu. Gosti ne moraju ništa da pljuckaju. Tako, dobro. Možemo staviti ovako ovo jedno jaje tu sa strane. Da vidimo može li i ova četiri ovako tu stavimo. Fino dekoršimo. To je to. Opet još malo ti ja tu postavim. Dobro. Evo vidite. Ova naša obrok salata je spremna za upotrebu, znači čista proteinska proljećna salata. Jaja i pileće bijelo meso, znači nema vam ništa bolje za fitness, odnosno nakon treninga, za mišiće, za sve te neke stvari. Ja se dobro ne razumijem u to, ali evo, slušala sam šta treneri preporučuju, šta koriste. Ja mislim da vam je ovo fantastična jedna stvar za vaš ručak ili za neku malo laganiju večer, ali eto, nećemo pojesti ovo sve malo makicu, uzmijete i to je to. Dragi moji gledalci, toliko od nas za ovu emisiju. Vidimo se uskoro. Ćao!